Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Koja je najsigurnija svetska valuta? Kupite investiciono zlato na sajtu goldenspace.rs. Poštovani gledalci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković, a naš današnji gost je gospodin Dragan Dejković, osnivač kompanije Golden Space i mašinski inženjer i čovjek koji će nam ispričati neke stvari koje su onako interesantne i koje nas teraju da se zamislimo, zato što govore o tome šta nas sve čeka, a ono što nas čeka svakako nećemo moći da izbegnemo. Tako da, bilo kako bilo, vreme je da poslušamo ovog interesantnog čoveka i da vidimo šta se to sve sprema o ovom našem svetu. Drago mi je što se vidimo, Dragane, i uvek kad ti gostuješ, ljudi govore o tome kao uvek neki apokaliptični scenarij i ostalo, a zapravo živimo u takvom svetu gde dobrih vesti ima, ali neke one globalne vesti nisu baš za pohvalu. Najprije dobar dan tebi i hvala na pozivu, dobar dan i tvojim i ajde kažem i mojim, odnosno našim gledaocima, pratiocima kanala Balkan Info. Hvala ti stvarno na toj lepoj najavi, nisam znao da sam takav interesantan i ostalo. Pa, znaš šta, jednostavno moja misija je u tom smeru, ajde da ljudima damo informaciju, da ljudi saznaju šta se to događa i koliko god to ponekad izgledalo apokaliptično, kako kažeš, ili ja nisam čovjek koji mrači, ja potičem iz tehnike, jeste da se bavim i ekonomijem i finansijskim savjetovanjem, odnosno da kažem planiranjem tog kućnog ili ličnog budžeta ili porodičnog budžeta. Zašto? Pa niko nas nikada nije učio kako da time upravljamo. Nekoliko puta sam već ovako javno pričao, ali evo ponovit ću se, neće mi zameriti gledaoci. Znači, nikada nas niko nije učio u školi kako da upravljamo onim što smo zaradili, onim što smo uneli u kuću. Postoji razlog za to. Zašto nas nisu učili? Pazi, čak ljudi su završili ekonomske fakultete, odsek finansijski i tako dalje. Znači, učeni su da vode firme, korporacije, da vode banke, finansijske institucije, osiguravajuće kuće i tako dalje. Ali ni tamo nisu učili kako da upravljaš onim što si uneo u svoj dom, u svoju kuću. Pa zašto? Pa forsirano je potrošačko društvo, forsirani su oni krediti, dođeš lako, laki keš, dođeš, uzmeš i gotovo i tako dalje. Znači, ljudi su forsirani da troše, često i više od zarađenog. I na taj način su ulazili u onu poznatu priču dužničkog ropstva. Znači, imamo jedan transfer, to je jedan svetski proces. Države se guraju svesno, postoje algoritmi, postoje sistematičnost kako se to države dovode u dužničko ropstvo, a onda nakon toga kad su države u dužničkom ropstvu imamo sledeći korak, znači transfer tog dužničkog ropstva država na dužničko ropstvo građana. I što bi onda građani trebali da znaju kako da upravljaju sa kapitalom? Bolje da ne znaju, bolje da troše i više nego što mogu. Onda je omča oko vrata, zaduženiji su i imaju veće obaveze nego što su primanje, onda su u drugoj moci i manje razmišljaju o nekim realnim stvarima i kvalitetu života, nego gledaju samo kako da podmire opstanak. A mnogi to rade, ali i uvek govore kad ga pitaš kako si, on kaže evo, preživljavanje i tako dalje. Potrebno je pomaći se iz tog kruga preživljavanja i preći u život i u ono što se zove živeti život. Mi uvek zamišljamo kad se za neko kaže on živi život, to znači da on zapravo, da je on ogrezao u jednom hedonizmu, da on zapravo onako potpuno bezbrižno troši pre svega, jer se sve svodi na tu potrošnju. A koliko je zapravo važno da čovek bude spreman i za to da nema, jer taj koji ima danas, imam mnogi primere, evo čak i neki naši gosti su bili ljudi koji su onako umeli dosta da pričaju o tome kako mogu da potroše, ne znam, ovoliko ili onoliko za dan, za noć
ili za šta god, za neku stvar, a s druge strane onda dođu u situaciju da nemaju više ništa, pa je bilo tu nekih kao ispovesti i svega ostalog. Pa vidi, sad si me malo vratio, daj da ne kažem u detinjstvo, ali u neku moju prošlost, prvo porodičnu, kad sam živeo kod roditelja, znači bio sam deo jedne porodice, roditeljske porodice, i kasnije sam formirao naravno svoju porodicu. Naravno, vidiš, u meni ima puno godina života, ima puno i godina iskustva, znači moj život sa tog finansijskog aspekta je oscilovao. Bilo je perioda kad se imalo, bilo perioda kad se nemalo, dovoljno, bilo i kriznih perioda, da ne kažem 90-tu i tako dalje. Imao sam i periode kad ulago sam u poslu i ponekad nema dovoljno, podem do majke, ona prepozna, interesantno, da mi treba koja stotina evra, pa kaže, sine, evo mama, malo da da. Znači, bilo je takvih perioda kada ti je neprijatno, da uzmeš pozajmicu od svojih roditelja. Naravno, bilo je neki drugi perioda kad sam ja vozio i dva auta, jedan onaj radni, drugi, ne da kažem paradni, nego alternativni, ako jedan stane, mora na servis, a ti moraš da radiš. Ja imam oko 2,5 miliona pređenih kilometara po nekom mom grubom računanju, znači mnogo sam putovao, mnogo ulagao u taj neki svoj biznis, evo dokle sam došao, i kaže, pa ne znam, možda je neko gledao, a vidi, ima dva auta i tako dalje. Nije poenta u tome, nego je poenta ne stati kad treba da odeš, moraš da odeš na sastanak, ne možeš autobusom i tako dalje. Ali to ne znači da sam ja onda bio srećen. Znači, sreću ne čine dva automobila, sreću ne čine, ne znam, 200, 300, 500 kvadrata stambenog prostora, sreću ne čine i žena i ljubavnica i tri ljubavnice i tako dalje, sreću ne čine ni neka egzotična putovanja, sreća izlazi iz samog čoveka, kako on zamišlja život, kako ga doživljava i kako ga živi, kako ga organizuje. Mi imamo slučajeve, te ljudi koji nemaju dovoljno, koji su na granici egzistencije, ali žive srećno, osjećaju se srećno. Imamo i ljude koji imaju basnoslovno bogatstvo i onda traže sreću u nekim porocima, razno raznim, da ih ne nabrajam. Neću da ovu emisiju i moje gostovanje obojim tim porocima, jel? Znači, ljudi uopšte tom terminologijom, pozitivan sam i neću to da koristim, zato to tako kažem. Znači, ljudi iz obesti, iz imanja previše toga što im treba, onda ulaze u razvrat, ulaze u kao što rekao, poroke. Pa i onda ne nađu sreću. Znači, poenta je u našem shvatanju života, u našem ponašanju, u našoj organizaciji, a taj finansijski faktor jeste neki element, ajde njega da dotaknem, pošto se bavim time, pa da ne bude sad da novac nije bitan. Jeste bitan. I sad ću to da pojasnim. Nadam se da će me gledaoci razumeti, ne bih da mnogo detaljišem oko toga. Ali, šta želim reći? Čovjek koji ima novca, koliko godina, ne znači da će biti srećan, i upravo sam o tome pričao. Međutim, ima onu ulaznicu za sreću. Šta to znači? Pa potencijalno može da bude srećan ako ume da organizuje svoj život na pravilan način. S druge strane, čovjek koji nema novac, baš onako, ima jedan veliki preduslov da bude nesrećan. Ima ulaznicu za ne baš mnogo srećan život. Koliko god ga, i ono, sad ispada sebe negiram, ali ne. Znači, o čemu se radi? Čovjek nema dovoljno. I sad, ne znam, deca treba da idu na ekskurziju, evo krenula školska godina, pa nema za nove patike, nema za jaknu, deca onako gledaju tužno, ne mogu na ekskurziju. Onda, poznate situacije, došla nova godina, neki poklončići, neki rođendan, 8. mart, ženi rođendan, a mi ne možemo onih 5.000 dinara ili 10.000 dinara da izvadimo iz džepa, jer to je crkavica, ne može za to. I onda se osjećamo nezadovoljni, nesrećni, eto, hteli bi da poklonimo nešto najdražim osobama, ne možemo. Da ne pričamo o nekim putovanjima, letovanjima, zimovanjima i tako, to je nešto drugo, ali govorimo o onoj elementarnoj stvari. Da ne kažemo o bukvalnoj egzistenciji, kupovini neophodne hrane, ili čak imamo situaciju, stigao račun za struju, infostan ili nekakve takve potrebe, a čovjek je onda muci da to plati. E onda to imanje nedovoljnog ili nemanje dovoljnog nas baca u onu zonu nedovoljno srećnih ili nesrećnih. E sad, uđuh ja u filozofiju, kako da se iz toga izborimo?
Pa niko nam tu nije kriv. Ni mama, ni tata, ni direktor, ni država, ni svetski poredak koji je ovakav kakav je nakaradan, postoji svakog dana je sve gori gori. Znači, okolnosti su takve. I mi treba da budemo dovoljno mudri, znači naš nivo emotivne inteligencije treba da bude dovoljno visoki da kažemo, aha, je li takva situacija? E, ako sam radio 3, 4, 5, 6 sati pa sam živio ovako, sad hoću bolje, onda moram da uložim malo više rada. Znači, još malo filozofije. Ako želimo da to sutra bude bolje od ovog danas, onda danas ne možemo da se ponašamo kao što smo se ponašali juče, prekjuče i tako dalje. Znači, ovo danas mora da bude drugačije u odnosu na prethodnog mog sebe i načina rada, pa da to sutra i svako sledeće sutra bude bolje nego kako je bilo danas i juče. Koliko god bila ova filozofija, ali suštine u sledećem. Moramo mi da se promenimo, da promenimo razmišljanja naših članova porodice koliko možemo, ali suština je u nama. Koliko god je teško da nas promenimo, najlakše se menja ona osoba koju pogledamo ujutru na ogledalo. I sa tom osobom treba da se dogovorimo, kažemo, jeli bato, hoćeš ti to sutra da bude bolje, drugačije, ili ćeš da bude isto? Ako hoćeš da bude isto, onda radio, ne radio, svirati radio i gotovo. Radi kako si naviko i neće biti drugačije. Znači, to drugačije zahteva određeni ulog. To drugačije ima svoju cenu. Nema ništa badala. Znači, moramo da platimo cenu uspeha, moramo da platimo cenu boljeg života i onda imamo prava da očekujemo da to dođe. Ako se ponašamo isto kao juče, nema boljeg života. Biće samo isti. Da, ali svet se menja, evo, globalno govoreći, kako ti deluje uopšte ova previranja u svetu? Dakle, ono što se dešava utiče na ekonomiju drastično, gotovo sada svaki šum negde u nekom ćošku sveta ustala sa čitavu planetu. A da ne pričamo o lomovima koji su s jednim državama politički i ekonomski, ovi ratovi koji su sada, dakle, u Ukrajini, onda na Bliskom istoku, pa onda najava nekog ogromnog rata u Južnokineskom moru i tako dalje. Pa vidi, to je vrlo aktuelna tema i vrlo prisutna u medijima, ne toliko u ovim sredstvima javnog informisanja koliko na internetu, to pratimo svi. Svi koji hoćemo dodatne ili alternativne informacije ili bilo domaći, inostrani mediji. Znači, dosta potrošena tema, ali s druge strane izuzetno aktuelna, ali mogu reći najaktuelnija tema. Pa svakog od nas brine šta će to biti kako sutra po pitanju bezbednosti, jel? Znači, često ja i pričam sa svojim klijentima, znači, ako pogledamo kako je to bilo pre mesec dana, danas je gore. Ako pogledamo kako je bilo pre tri meseca, isto gore. Pre šest meseci. Isto. Pa to pre šest meseci je bilo bolje od onog pre mesec dana. Znači, pa tako možemo ići par godina nazad, odnosno da idemo sve do pre pet godina ili pred COVID stanje. Jel? Znači, kako vreme prolazi mi stalno sve gore i gore, kao da se ukopavamo u neki živi pesak ili blato. Ne mi, nego opšta situacija u svetu. E sad, ja sam malo proučavao, čitao, slušao ljude, čak i sam nešto između dva uha imam, pa počnem da razmišljam, jel? I kažem, zašto je to tako? Pa, jednostavno, ta pre svega vodeća zapadna ekonomija ušla je u jednu ozbiljnu recesiju, muku, probleme. Da ne idem na to šta je bilo pre 200 godina, kolonizacija Afrike i ostalih nekih zemalja, ali prevashodno Afrike. I onda smo imali onaj proces, ajmo povucite vojsku, povucite policiju, pa kao oslobađanje od kolonizacije, neokolonijalizam, ali su sve te države ostale u tom finansijskom ropstvu. Znači, dovođeni su ljudi koji su bili komplementarni sa bivšim kolonizatorima, dovedeni ljudi koji su svoje države u Africi stavljali u finansijsko ropstvo. Znači, nije bilo ono bukvalno ropstvo, čizma, oružje i vojnik, ali je bilo finansijsko ropstvo koje je čak i gore. Znači, došlo je do oslobađanja i od tog finansijskog ropstva. Narod se probudio zahvaljujući svom obrazovanju, entuzijazmu, razmišljanju i pokretima i tako dalje. I
te zapadne zemlje, kaže jedna izreka, možeš da radiš šta god hoćeš, ali ne možeš koliko god hoćeš. I mislim da je to vreme došlo, ne može više koliko god hoćeš. Ta metodologija, ta politika, taj način razmišljanja, mislim da je sam sebe pojao. Pokušat ću to da pojasnim. Na svoj način, jer naravno mnogi ljudi, mnogi tvoji gosti to analiziraju, evo im neki moj mali doprinos tome. Znači, jednostavno sve zemlje zapada su vrlo ozbiljno zadužene. Amerika je gotovo 36.000 milijardi zvanično. Ako to podelimo na broj stanovnika, to je nekih 104.500 dolara po glavi stanovnika. Ako pomnožimo to, neka je četvoročna porodica, to je 400.000 dolara. Znači, ko ima kuću, nema kuću, ko ima stan, nema stan. Toliko je ozbiljan ili veliki dug Amerike. I mnoge druge zemlje, i Nemačka, i Britanija, i Francuska, i tako dalje. Znači, jednostavno, te nekada vodeće zemlje, svetske ekonomije, svetske privrede, vidimo gašenje automobilske industrije u Nemačkoj, da ne detaljišem mnogo, ali ovako kad sam počeo da pričam globalno, znači, te zemlje su ozbiljno zadužene. Kako može da se izađe iz te dubioze, iz tog ozbiljnog dugovanja? Pazi, sad recimo, ti si dužan 50, to sam daleko bilo, 100.000 evra, ili 200, ili ja. Pa ne mogu to otplatiti da uradim, da vratim. Ne mogu da zaradim, da taj dug vratim. Šta je onda izlaz? Znači, ozbiljna situacija, u ozbiljno smo muci, i onda ljudi svašta radi. Neki omču oko vrata, neki se upucuju, neki se izgube, pa ih nemaju, pa ih traži. Promeni lični opis. Tako rade ljudi koji su ozbiljno zaduženi. A šta će države da urade? Pa ne mogu baš to da urade. Ali uradit će ono što su uradile u istoriji. Ono što se u istoriji dogodilo. Meni je žao što tako razmišljam i nisam osoba koja mrači, koja crni, ali ako se vratimo 29. do 33. ozbiljna kriza, koja se nikada do sada nije dogodila, osim možda ova koja je počela. Mnogi kažu ove biblijska kriza, kriza svih kriza koja nailazi, majka svih kriza, ljudi koji su poznavaoci ekonomije, financije, privrede, politike, svega, svi su istomišljenici da ulazimo u jedno vrlo delikatno i teško doba. Ja sad pogledamo, ta kriza 29. do 33. rezultovala je posle par godina pojavom nacizma, Hitlera i iniciranjem Drugog svetskog rata, kada su nemačke jedinice iz Poljske pucale na nemačke jedinice u Nemačkoj, kažu, a ovi Poljaci pucaju na nas, i evo rat. Mi imamo i ovde takve situacije iz skorije prošlosti. Račak, Merkale i tako dalje, šta je sve ono bilo na našim prostorima. Znači, inicira se zlo, to zlo je rat, u ovom slučaju ti mali ratovi tipa Ukrajina ili Izrael, Palestina, izgleda nisu dovoljni. Šta zapravo rade zemlje sa zapada? Sad više ne mogu reći sa zapada, znači zemlje Evropske unije su ispale kolateral u sukobu između Amerike i Rusije. Znači, Amerika je zahtevala od zemlje zapada da uvedu sankcije i oni su sami sebi sekli granu na koju sede. Ostale su bez energenata, a onda su kupovali i još danas kupuju energente od Amerike po 2-3 puta većoj ceni, a ovi kupuju od Rusije, mislim, to su već poznate stvari. Znači, na taj način Evropa je stavljena u ozbiljnu ekonomsko-finansijsku problematiku i teško će iz toga isplivati. S druge strane, Amerika šta zapravo radi? Kažu, evo dali smo 2-3, ne znam koliko milijardi, 2-3, 5 milijardi dolara, pomoć Ukrajini, ili koliko stotina miliona, već i ne znam, ali suština je bitna. I što onda rade? Oni su dali kredit Ukrajini, a onda ne daju novac, samo papirološki. A onda taj novac usmere na svoju vojnu industriju, znači uposlili su svoju vojnu industriju, ta vojna industrija isporučuje granati šta je još Ukrajini, pucajte vi braću, nema problema, sve super. A kako će da plate? Pa nemoj para da plate. Onda će da plate kroz dobro obradivu i plodnu zemlju. Taj model je poznat, međutim to niko ne pita narod, niko ne pita umne ljude u nekoj državi, nego su to neki svetski procesi.
Kako će da se završe? Pa ta dubioza od tih 36.000 milijardi dolara u Americi i u drugim zapadnim zemljama, pa meni sve liči, ili što bi ljudi rekli, miriše na tu situaciju iz 29. do 33. koja se onako završila drugim svetskim ratom. Ja Boga molim i želim da se to ne dogodi, ali to ne zavisi ni od moje želje, ni od tvoje želje, ni od volje, ni od razmišljanja, to odlučuju neki drugi ljudi. I ja se bojim da mi ulazimo u jedan definitivno loš period za čovečanstvo i da ovi sukobi i ovi ratovi koji su inicijalni, mislim da će biti sve ozbiljnije i sve gori. I ovo što se događalo prošle nedelje i prethodnih dana, da li će Iran ili neće, pa onda da li će neko da upotrebi nuklearno naoružanje ili neće, pa je li Izrael pucao, odnosno ispalio rakete na neke baze Rusije u Siriji, a ako to jeste, onda ne znam ko stoji iza toga, da li Amerika ili ne, ali takve rakete vode se iz satelita, čiji su sateliti. Znači, profesor Milinović to već podiže na viši nivo. Ja mislim da ovaj rat, da će ovaj rat da se vodi, ako se vodi, ali izgleda da hoće, ne nama poznatim sredstvima. Znači, pre Prvog svjetskog rata ljudi su ratovali štitovima, kopljama, mačevima. Onda u Prvom svjetskom ratu počele su one puške po jedno zrno, po one i tako, i tek prvi tenkovi se pojavili. U Drugom svjetskom ratu smo imali mitraljeze, znači automatske puške koje samo ispaljuju metke, onda smo imali podmornice i imali smo već pojavu raketa, one V1 i 2 ka Engleskoj, ka Londonu, i kakvi su tada bili avioni, one štuke koje bruje i sa ne znam kakvim krilima, drvenim ili, jel, za 80 godina. Pa samo, ali i nuklearno oružje? Umeđu vremenu se i to pogodilo. Da, tad se pojavilo nuklearno, ali želim sledeće reći, Aleksandre, toliko je napredovala ta tehnologija ratovanja i tih sredstava. Evo, pogledaj samo avioni koliko su postali savremeniji. Ja mislim da ovaj rat izlazi iz nekih okvira zemaljskih, jel? Znači, mislim da će poprimiti elementi kosmičkog rata, obaranje satelita koji daju neku podršku vođenju raketa i tako dalje. Znači, bez sumnje, ratovaće se nekim sredstvima koje mi ne znamo, ne možemo ni da zamislimo, ali ne samo ubojita sredstva, nego tu ima i elektromagnetskog ratovanja, i biološkog, i genetskog, i svega što možemo da zamislimo, pa i što ne možemo da zamislimo. Jer je tehnologija u svim oblastima toliko napredovala i žalosno je da je čovek upotrebio toliko znanja, umenja, energije, pa i sredstava za ubijanje drugog čoveka, a ne za podizanje kvaliteta života. To je poraz čovečanstva, žao mi. A ko odlučuje o tome? Znači, kuda će ići to čovečanstvo, to jest ovo čovečanstvo, i hoće li se te bombe ispaliti, i hoće li se, ne znam, srušiti ekonomski sistem, i hoće li se ljudska svest kontrolisati, odnosno preusmeravati na ono što njima odgovara i ostalo? Odlično pitanje, hvala ti na tom pitanju, nisi baš morao da mi postaviš. Pa vidi, ja ću biti samokritičan. Jeste da sam puno čitao, bio sam ne dobar, nego odličan đak sam bio u osnovnoj, u srednjoj školi bio đak generacije i tako dalje, nebitno. Znači, puno sam toga čitao, učio i posle toga, ne dok sam bio samo đak i student, evo i sada dan danas pratim šta se događa. Ja mislim da vrlo malo znam, uprkos obilju informacija, o tome šta je bilo, kako je. Mogu da pretpostavim i ko možda upravlja nekim tokovima. Zašto? Pa lagali su nas. O svemu su nas lagali. Pogledajmo samo istoriju našeg naroda. Istoriju Srbije. Gotovo ništa nije tačno. Sramota. Sramota za istoričare, sramota za ljude koji se bave tim stvarima, sramota i za Akademiju nauka i sve nas sramota. Da se mi stidimo svoje istorije, koja je vrhunska,
koje bi pozavideli svi narodi sveta, čak i najstariji. A možda smo mi najstariji narod. Zašto to ne znamo? Pa dobro, komšija, neprijatelj, neće da ti dozvoli. Ali što ti svoje deci ne objasniš? Što ti kao domaćin kuće ne kažeš deci, ej, deco, ovi su nas tukli, ajde, nećemo da pričamo, nećemo da se svađamo, ali vodite računa. A mi postojimo od tada i od tada, a mi smo odatle došli ili smo mi ovde starosedeci i tako dalje. Da li smo mi baš išli preko Karpata ili nismo? I potrošene reči, potrošeno razmišljanje na tu temu. Znači, lagali su nas i neki su imali, i sve smo manji i manji narod. I sve nas je manje i manje. I odvaja se od srpskog naroda i formiraju se neki novi drugi narodi. Sad ne bih da ulazim u tu temu. Ni u ovu najnoviju, ali u neke stare teme. Šta se sve, otkud tamo neka ćirilična, ćirilični spomenici u, ne znam, Persiji, tamo u Kini ili gde još je, u Japanu. Da ne pričamo o Tursku i tako dalje. Pa ajde, zašto plaćamo te istoričare? Ajde nek nam malo objasne. Kako to u sanskritu da ima dosta srpskih reči, odnosno, ili obrnuto, ajde da ne bude da svojatamo, jel? A zašto toliko sličnih reči, otkud? Pa nek nam neko objasni, ja sam mašinac. Pokušam da bude malo, da se bavim ekonomijom, prilično uspešno i tako dalje. Ali daj neko nek mi objasni, šta je tu? Komu zabranjuje? Pa dajte, objasnite, gospodo istoričari i ostali koji se bave tom tematikom. Otkud ta sličnost? Kako? Ima tu arheologije, antropologije, svega ostalo. Pa mi zaslužujemo tu istinu. Ajde da smo bili loš narod. Da se stidimo svoje istorije. Ali ne. Mi čak prihvatamo tamo neki Nemci koji su najgenocidniji, pa Ruanda, pa šta ja znam, pa rezoluciju u Ujedinjenim nacijama. Alo. Ja sam rekao, nisam u toj poziciji. Evo sad ću jasno i da kažem i glasno. Mi smo trebali kod država, kod naroda kažemo ne prihvatamo tu rezoluciju i narednih 6 meseci u znak protesta prekidamo diplomatske odnose sa svim zemljama koje su glasale za tek srpski narod, genocida narod. Pa nek ostane zapisano u istoriji da mi ko država, mi ko narod ne prihvatamo to. Mi smo se učutali, niko ništa. Nemačka, Ruanda. Na godinu dana. Prekidamo diplomatske odnose, svodimo na nivo, ne znam mnogo tu problem, na nivo konzularnog predstavništva. Ajde da ljudi koji putuju i tako dalje, Nemci ovde i naši tamo, da imaju taj servis neophodan, pravni i tako dalje. Ali nek ostane zapisano u istoriji, Srbija se ne miri sa tim. Mi ćutimo, još po nekim naši kvazi intelektualci kažu da, u pravu su. Kako su u pravu? Zbog Srebrenice, šta je bilo u Bratuncu? A šta je bilo u Jasenovcu i tako dalje? Zašto zaboravljamo? Da ne spominjem mnogobrojne jame. Zašto ćutati? Kaže, ne treba vaditi to ružno. Pa ne treba vaditi ružno, ali dodatni genocid prema našim ljudima je od nas da to zaboravljamo. Ti ljudi koji su stradali na svim tim stratištima, da li su to kravice, da li su ove one jame po Ivanu Goranu Kovačiću i tako dalje. Znači, imamo li pravo to da zaboravimo? Nemamo prava da zaboravimo. Nemamo pravo da zaboravimo ni junake na Kosmaju koji su stajali da bi štitili ostupnicu vojske u Prvom svetskom ratu. Jedan spomenik gotovo nije vredan pažnje, a njihovo delo je junačko delo. Zašto? Zašto srpski domaćine, zašto srpski narode, zašto srpski istoričari to tako? Zašto se ne snimaju filmovi o tome? Trošimo pare na glupostima. Na nekim aktuelnim glupostima. Ajde malo da pokažemo koji je to narod, kakav je to narod kome mi pripadamo. Je li stvarno genocidan? Je li stvarno loš? Pa kad ima osvajačke ratove? Pa mi smo nekad imali prestonicu u Draču, pa sad smo pomerini ovamo. Pa je Temišvar bio srpski, nije osvojen. Pa smo poklonili deo Banata. Pa otkud Srbi dole do Soluna i dalje?
Pa su i tu pomereni. Pa neki kažu da ne ulazim u tu polemiku. Makedonija je južna Srbija ili ne, i tako dalje. Znači, mnogi istorijski procesi, ja sam pričao sa prijateljima još pre par godina. Kažem, ovdje u Srbiji, u Beogradu, imamo crkve, ne znam, adventističku, evanđelijsku, ne znam. Imamo Srbe koji su adventisti, evanđelisti, ne znam, Jehovi svedoci, protestanti, budisti i tako dalje. I sve su oni Srbi. Veruju tamo u nekog svog Boga, njihova stvar. Ali su oni Srbi. A nemamo Srbe katolike i nemamo Srbe muslimani. Pa kako je to moguće? Te vere su nam taman tu. Uz vrata, uz reku, jel? Najbliže religije. Kako je to moguće? Ja znam odgovor, ali ostavljam da gledaoci malo razmišljaju o tome. Neka šire malo svoje vidike, neka čitaju malo i odgovori su poznati. Odoh u istoriju. Vratimo dobro, stvarnost. Dobro, da li se pravi, da. Dobro, stvarnost je da imamo... Ajde ovako, izvini, da. Nisam izbegao odgovor, sad setio sam se pitanja. Ko odlučuje? Pa odlučuju oni koji... Biću možda i rigidan, ali to je tako, šta da radim. Države su korporacije. Dovode se direktori korporacije. Bili su, izvini, korporacije države. I direktore tih korporacija dovode, sad popularno, već potrošen termin, vladari i senke. Koji su ti vladari? Pa opet, prepustit ću gledaocima. Znam neke stvari, ali ne bih da ulazim u tu dimenziju. Ja se bavim realnim životom. Znači, to je sve neka oluja. Zašto oluje? Jesu oblaci ovakvi ili onakvi? Ko ih je postavio? Ja se bavim drugim stvarima. Ajde da ako je već oluja, ajde da vidimo kako da preživimo to oluju, da se spasemo. Mi lično kao individue, naše porodice i naš narod. Ako možemo još nekom da pomognemo, u redu. I sva ova moja priča i ova gostovanja na YouTube-u su upravo u tom smeru. Ajde da pomognemo čoveku i njegovoj porodici da se spasi u ovim turbulentnim vremenima koja dolazi. I vidi, mislim, evo sad, moj monolog malo više, izvini, prekinuo sam te u pitanju, vidi ovako, mi kao ljudi, kao deca, naučili smo da dolazi zima i tamo negde septembra škola, posle toga zimnica, oktobar, novembar, pa tu ide kupus, paprika, turšija, neka svinja se zakolje, ajvar i tako dalje, znači, tradicionalno se spremamo za zimu, za period, za godišnji period kada nema hrane, ali morat ćemo da živimo i da preživimo. Dobro, tehnologija je napredovala, pa sad možemo i da kupimo i meso u mesarama i tako dalje, i krompir na pijaci, ali domaćini, pogotovo na selu ili u tim manjim gradovima, se tako spremaju za zimu. Znači, njih je od malena naučili su roditelji, a posle shvatili su da za tu klimatsku zimu trebaju da spreme hranu ako žele da prežive oni i njihove porodice, i drva, energenti i tako dalje. Sada, aj baš povodom drva, sad ne treba da kupimo drva, okrenemo dugme, pritisnimo, čak neki ne moraju ni to. I imaju grejanje kad je hladno. Ako je malo hladnije, još kažu, alo, ne radi grejanje, elektrane, šta je i tako. Znači, u redu, komfor života i kvalitet je napredovo i čovek živi komfornije na našim prostorima. Ali šta želim reći? Mi smo tu navikli ponekad i ne osjećamo tu klimatsku zimu koliko je ozbiljna, jer poprilično je organizacija života i kvalitet života otišli gore. Međutim, ako govorimo o finansijskoj zimi, što je meni fokus i što je ovako primarno u nekom mom radu, ta finansijska zima ne događa se svake godine. Čak postoje finansijske krize koje nas mnogo i ne tangiraju, ne zakaču. Hipotekarna kriza u Americi, pa šta me briga. Malo uticala neke cene, ali to je tamo negdje. Evo sada automobilska kriza, ili mogu reći ekonomska kriza u Nemačkoj, jednom gigantu Evrope, pa i to manje ili više nas direktno ne tangira. Znači, međutim, kad dođe do udruživanja tih različitih kriza, industrijska, monetarna, finansijska i tako dalje, bezbednostna, znači kad dođe do udruživanja tih kriza, onda imamo takozvano superponiranje krize i pojavu velike ili globalne krize, i u tom slučaju moramo shvatiti jednu stvar. Mi na te krize ne možemo da utičemo. To je kao prirodna nepogoda. Šta možemo da uradimo? Pa jedino možemo da stavimo sebi prst na čelo i kažemo, aha, ako je tako kako
stručnjaci predviđaju da će doći taj tsunami finansijski, ajde da se ja malo pripremim za to. Znači, ovako kako je malo bolje, malo gore, znam, snaći ću se kao plata kad varira. Ali ako dođe zaista to ludilo, onda da vidim kako ću. Mi imamo i sreću i nesreću. 90. godine imali smo vrlo ozbiljnu finansijsku krizu, kada je naš novac dnevno devalvirao po ne znam koliko posto, kada su prodavačice u prodavnicama menjale 2 i 3 puta cene, odnosno one nalepnice na proizvodima. Znači, mi smo to osetili, imali smo nesreću da to doživimo. Nedavno sam rekao, imali smo i sreću jer smo se naučili nečemu, pa ćemo lakše sledeći put. Ali to, ako se dogodi, a dogodit će se, mi moramo ući spremni u to. Ne ono kao, pa dobro, kako drugima, tako i meni, pa vidjet ću kako ću, pa lako ćemo, nećemo lako. I ako se već dogodi to, nemamo vremena da... Kao kad pukla brana pa krenula voda, ajde, to je aktuelno. Evo, ovih dana je bilo i u Bosni. Pa nema šta da gledaš, gotovo je, muka je tu. E, sad ću da se pomerim ovdje ili ovdje i napravit ću čvršću kuću ili na bolje mesto. Mora ranije da se misli. Tako i sada. Kriza ako dođe, ona će ići brzo. Ko poplava, ko bujica. Nema onda vremena za činjenje. Tada ćemo samo koristiti efekte onoga što smo prethodno uradili, šta smo pripremili. Vraćam se na klimatsku zimu, u januaru imat ćeš turšiju, ajvar, sušeno meso, samo ko si ostavi i pripremio. Izvini. Pa ne, to jeste uvod u ovo moje sledeće pitanje, a to je, dakle, razmišljati unapred i biti spreman za to. I uvek ona stara priča, ja nemam ni za kilo paprika, kamoli da pravim ajvar. Pa vidi, to je samo opravdanje. Postoji jedna izreka koja kaže, kad nešto želim ili mislim da mi treba, nađem načina. Kad nešto ne želim ili mislim da mi ne treba, tražim razloge ili opravdanja. Znači, mi imamo ljude koji shvataju da im treba da nešto ostave za teška vremena, znači pričamo o zlatu, jel? I postoje ljudi koji shvataju da im tako nešto treba, imaju sredstva i kupe, napravimo određenu strukturu, kupe i ponesu kući. Postoje ljudi koji nemaju sredstva, ali imaju svest. I onda imamo programe koje nema niko ovde u zemlji. Programe koji omogućavaju građanima koji smatraju da im treba da obezbede budućnost kroz zlato, jel? Da lagano uplaćaju koliko mogu prema mogućnostima. I istog momenta mi tu uplatu u dinarima konvertujemo u grame zlata sa 5 decimala. I po onom starom principu zrno po zrno pogača, kap po kap pa se nešto skupi, jel? I ljudi dođu do neke količine zlata. Skoro po bezbolno. Ono što bi potrošio u restoranu, jedan ručak ili malo optimalnije trošenje sredstava. Neki imamo i situacije, ljudi recimo čak i iz inostranstva iznajmljuju nekretnine. I onda to što dobiju ne troše. Da, to stavljaju sa strane. Nego to konvertuju sa strane, jer dosta su stavljali u devizama, stara poznata priča, evri ili neke druge devize. Sad pošto to nije dovoljno bezbedno, oni idu u zlate. I na taj način, znači, konvertuju tu naplatu za kupnine lokala ili stana, konvertuju zlato i na taj način im to postaje sve više i više i u nekim momentima kad im bude potrebno, oni će to da koriste, da podignu. E sad, oni, evo, razmišljaju da li je moguće da se nešto desi pa da taj novac izgubi vrednost, kao što je gubio 93. negde u ovo vreme je počeo taj sunovrat, pa smo brzo svi postali milijarderi, a da upravo... A u suštini sirotinja. Da, a u stvari najveća sirotinja. Imali smo milijarde bezvrednih dinara, ja? Da. Novac kao kategorija koja je zapravo u jednom, aj recimo možda i fiktivna, zato što je novac, ono što smo mi prihvatili da je novac, a što je zapravo jedan papir. Da, pa evo kad si spomenuo papir, novčanica vredi 3 do 5 centi. Znači papir, boja, zaštitna nit i eventualno ne vodeni žig. Neke su plastificirane, manje ili više, ali u suštini vrednost te novčanice 3 do 5 centi zavisno od tehnologije izrade.
Ali na njoj piše? Ona na njoj piše, naravno, piše i 5, i 10, i 50, i 100, na nekima piše 500, 1000, i mi smo imali i milijarde sa gomilom nula. Ali njena realna vrednost je toliko koliko sam rekao, proizvođačka cena. Znači, fabrike koje štampaju novac, odnosno štamparije, toliko i košta to parče papira, koje mi nazivamo novce. I šta je zapravo to? Mi, to jeste realna vrednost, ali mi verujemo da vredi više, zato što je izdavalac te novčanice, te monete, neka centralna, narodna, banka, Fed i tako dalje. Šta je to u stvari? To je imaginacija. Mi verujemo izdavalcu tog parčeta papira da to toliko vredi i ono zaista vredi dok ima tu kupovnu moć. Kupovna moć pada pa kažemo evo imamo devalvaciju, imamo inflaciju i taj novac sve manje i manje ima kupovnu moć. Kad sam počeo ovo da radim, ja već dugo sam u finansijskim proizvodima, negde možda 23-24 godine, mada od uvek se bavimo finansijama i od rođenja, jel, ali ovako kako da kažem stručno pratim sve to. I iznenadio sam se time da sam u jednom momentu čuo, ne znam, neko od predavača, možda sam im pročitao, ali važan je podatak, preko 1000 valuta ili moneta se pojavilo kroz čovekovu istoriju i nestalo. Nisam verovao da je toliko. Dobro, imamo neka iskustva, nema više Deutsche Marke, nema šilinga, nema recimo leva, leja, drahme, nisam siguran. Guldena i tako dalje. Znači, neke valute su se izgubile, tu su se pojavile neke druge, ali marka nije bila, Deutsche Marka nije bila loša valuta. Ali ukinuta. Zašto? Pa, konvertovano je euro 2:1, i već posle par meseci, recimo u vreme marke, imali smo evo na našim prostorima. Prosečna cena stana je oko 1000 evra bila kvadrat, marak. Došlo je do promene i onda smo imali, ne znam, 500 evra, ali u par meseci je cena porasla i onda smo došli do 1000 evra. Šta se u stvari dogodilo? Čovjek recimo imao 50.000 marak, imao za 50 kvadrata. U onoj konverziji dobio 25.000 evra. I posle par meseci, kad je došlo do rasta te cene, opet nekog prilagođavanja, on je došao do 25 kvadrata. Sa tim novcem. Znači, da, sve duplo poskupilo. Tako je. I ja često kažem, ja znam ko je tu izgubio. Izgubili su građani. A ko je dobio? Pa dobili su finansijske institucije ili stvaroci tog koncepta. Ajde da bude malo fin u izražavanju. Oni koji su postavili takav sistem funkcionisanja. Ali je čovek izgubio. I kažu vlade ili vlade iznad vlada brinu za ljude. To nije tačno. Baš njih briga za čoveka. Baš njih briga za narod. Evo pogledajmo s ovim ratima što se događa. U Palestini ginu ljudi, to je strašno. Niko se ne oglašava sem palestinskog naroda i ponekad negde iz neke zemlje neki protest podrške. Nikoga nije briga od onih koji upravljaju čovečanstvom. Nije ih uopšte briga za narod. Gledaju samo finansije i neke druge interese. I gledaju isto kako da zapravo sprovedu možda nešto što ja često kažem da je plod njihove mašte. Nešto što im možda i bude trenutna neka ideja, da ne kažem fetiš, da kažu ajde da vidimo kako će se ljudi ponašati vezano za ovo, vezano za ono, malo da se poigravamo sa svetom. To si u pravu. Nedavno sam pričao... Ljuljaju to more i ostalo. Tako, pa oprobavanje. Da. Pa dobro, sad ako idemo u tu ezoteriju na neki način, kažu pa evo, rekli su vam bit će tako, pa ako... Nismo reagovali kao ljudi, oni su nam rekli, onda su oni pred svojim Bogom mirni, jer su nas obavestili da će nam biti tako. I to što nam je onda tako loše, zlo, a mi smo reagovali, nisu oni krivi, nego mi što smo ćutali. Ali to je sad već neka druga tema. Oni odlučuju kako odlučuju, a na nama je da vidimo kako ćemo u tim nekim situacijama da izguramo kao pojedinci, kao jedinke ili kao društvo.
Mene zanima sad, pošto evo, prebacujemo se na temu zlata, evo, hoću da vidim koje su današnje cene. Dakle, u pitanju je zlato za uncu, je li tako? To, u tome je, dobro. U tome se meri, da je nekih, ako sam dobro upućen, 2617. Morat ću ja da pogledam, izvini. Zašto sad to pominjemo? Zato što gledam da je tu jedan trend rasta i čak se govori da je u pitanju možda čak i jedan rekord svojevrsni kada je u pitanju cena zlata. Da, ti si rekao da je to cena u dolarima, je li tako? Jesi, u dolarima. Pa rasti u dolarima i u evrima, ja evo momentalno gledam u evrima, znači koliko 2390, pa možemo reći već jedan, znači .91. Međutim, ono što je interesantno, evo baš da ne bude da iz glave to pričam, svež podatak, jel? Znači, što često pokazujem klijentima, znači od 2009. do 2024. godine, 15 godina, u proseku cena zlata u evrima je rasla 9,7%. Juče je bilo 9,8, malo to uvek varira. Ali znači u proseku 15 godina. Znači, koja banka daje tu kamatu? Koji investicioni fond omogućava takvu dobit? Koje hartije od vrednosti akcije, deonice, obveznice daju takvu vrednost? Takvu dobit? Znači, sem hedge fondova, kriptovaluta, foreksa, ali tu, znači ako posmatramo kao investitori, investitori vole da dobit bude najveća i da sigurnost bude najveća, ali ta dva parametra su obrnuto proporcionalni. Znači, u ovom slučaju, ako pričamo o zlatu, kod zlata je dominantna ta sigurnost. Znači, zlato nikad nije bilo nula, ko ima zlato, čak kažu i poznavaoci, ko ima zlato ima novac, jel? Znači, zlato ima realnu vrednost, ne ono koju smo pričali o novcu 3 do 5 centi, ta realna vrednost jeste da zavisi od berze, ali na tu vrednost nije uticao tsunami u Japanu, zemljotres u Turskoj ili ne znam, požar u Australiji i tako dalje. Znači, na cenu zlata utiču globalne prilike. I kako utiču? Pa što je gore u svetu, što je lošije u svetu, što je veća kriza u svetu, to cena zlata ide gore. A ja ću sad ovog momenta da se korigujem. Rekao sam kako ljudi misli, pa kaže poskupilo zlato. E, nije tako. Ljudi pogrešno misle. Zlato ima svoju referentnu vrednost i nije zlato poskupilo, nego je smanjena vrednost valute u odnosu na tu referentnu vrednost. Ono je pa taj centar za, u odnosu na koji se gleda. Ako nam za uncu jedno vreme trebalo toliko neke monete, dolara. 1000 evra, a sad 1500, sad znači je poro, da znači, evro znači, treba nam više slabiji. Para za to. Znači, valute slabe u odnosu na zlato, a ne raste cena zlata. I znači 9,7% u proseku 15 poslednjih godina je evro padao u odnosu na zlato. Ali sad pazi, nešto isto interesantno, ali hoću baš, zato sam i otvorio ovo, znači, sad mi ovo pobeglo malo, ali nekih, dobro, neću pogrešiti, male razlika sigurno, znači, od početka godine, evo ga uspeo sam, od početka godine, znači od 28. februara ove godine, cena zlata je otišla 23,7%. Zato sam otražio da budem tačan, uvek takav. Mašinac pa precizan, perfekcionista izgleda. Znači, 23,7% je cena zlata od 28. februara ove godine otišla gore. Ili, kao što sam već malo pre rekao, toliko je pala vrednost evra. Ovo govorimo o evrima. Znači, i u ostalim valutama manje, više, ali sve je slično tome koji procenat gore ili dole. Znači, mi čujemo inflaciju u Evropi, onda pada vrednost evra, znači blaga devalvacija, to se ne osjeća. Ljudi ne znaju. Znači, mi ne idemo svaki dan u neke evropske tamo prodavnice, kupujemo hleb, mleko, jogurt, ne uzimamo gorivo na pumpi pa da vidimo je li to poskupilo ili ne. I onda kažemo, nekad i ne stignemo to da pratimo, nekad kad čujemo pa prečujemo, ušlo na jedno uvo, izašlo na drugo, ali ne osjećamo pad vrednosti evra na evropskom tržištu.
I ljudi imaju loš osjećaj, kao u zoni komfora su, mi smo u evru, moj kapital je u valuti, u devizi, staro oprobano pravilo i kao to je dobro. Ali evro gubi. I evo, reći ću nešto što je na našim prostorima. Znači, cena kvadrata stambenog prostora pre 5-6 godina bila je 1000-1200, pa maksimum 1500 po kvadratnom metru. Zavisno od lokacije i opremljenosti stana, je luksuzan, manje luksuzan i tako. Sada je 3 pa i 4 puta više. Pa nisu plate građevinskih radnika 3 puta veći. Nije ni građevinski materijal poskupio 3 puta. Ni građevinsko zemljište nije 3 puta. Ajde, neka su investitori malo pojačali cenu, ne znam, 10, 20, 30, 50% iz nekih rizika, ali opet to nije 3 puta. Pa o čemu se radi? Pa pre 5 godina nam trebalo ovoliko za kvadratni metar, a sad pošto je to obezvređeno, onda nam treba više. A šta to znači? Pa to znači da ono sredstvo koje mi plaćamo tu robu, u ovom slučaju kvadratni metar stambenog prostora, je obezvređeno, pa nam treba više toga. Čovek ne može da zna uvek sve. I onda mi ovde u emisijama uvek kada ti gostuješ, gledamo da li su gledalci postavili neko pitanje od prošlog puta i tako dalje, neko suvislo pitanje, pošto ima i ljudi kojima možeš ponavljati beskonačno, oni neće razumeti, oni govore o nekim kajlama i tako dalje, dakle, to nije to zlato koje je investiciono, već tu ima koliko posto je zlata u nekom... Pa hajde da to pojasnimo, da. Kad si me već pitao, ja to vrlo često pričam, pa ponekad ulazim u rizik da budem dosadan gledalcima, ali uvek ima i novih gledalaca. Znači, pitanja su mi uvek jako draga, ponekad ima i nekih zlonamernih komentara, ponekad ima i tu nekog egzibicionizma da se neko pojavi sa komentarom, pa nema veze sa temom, promašio temu čovek, ali ovo što si me pitao, znači, nije svo zlato isto. Znači, generalno, zlato kao metal obrađuje se ili ima funkciju u dva smera, dijametralna. Jedan za izradu nakita, to je juvelirstvo, i to je jedna priča, a drugi je zlato u funkciji zaštite kapitala, odnosno finansijski aspekt ili investicijno zlato. Kada su u pitanju juvelirski proizvodi, znači nakit, ogrlice, naušnice, privesci, narukvice, satovi, zlatni i tako dalje. Znači nakit kada je u pitanju, tu imamo sledeću situaciju. To zlato nije čisto zlato, nego i legura. Najčešće se označava 14 karata, to je u numeričkoj oznaci 585. A šta to znači? Pa to znači svega 58,5% zlata u tom nakitu. I ljudi, postoji 18-karatno, ono je 750%, odnosno 750 oznaka, 75% je zlato u tom 18-karatnom zlatu. Retko ga je na našem tržištu, najčešće 14-karatno. I sad čovjek kaže, pa da, ja sam platio toliko, onda je loša otkupna cena. Znači, kada se radi o nakitu, mi zaboravljamo da postoji dizajn, troškovi dizajna moraju da se plati. Zatim, postoji izrada koja je složenija. I naravno, zarada onih koji posluju i koji prodaju nakit je drugačija od nas u oblasti finansije. I još jedna stvar, imamo situaciju da se na nakitno zlato plaća PDV. Sve su to razlike u odnosu na investicijono zlato. I sad još da pojasnim, čovjek je kupio 100 grama nakit i došla mu neka poruka, neki poziv na telefon i sad mu predomislio si, hoće to da unovči. Ode kod istog zlatara, u istu prodavnicu, i može da dobije u najboljem slučaju 40-45% od vrednosti toga što je platio. Znači, ne možemo se vratiti PDV, prodavac mu neće vratiti svoju maržu ili zaradu, i troškovi dizajna i izrade, ne može se to anulirati. Znači, u tom slučaju, onaj koji se bavi otkupom sada već lom zlata, nema veze što je novo, ali tako se tretira, plaća mu samo sadržaj zlata u tom nakitu. Ima 100 grama nakita, ali i 14-karatno zlato, on ima 58,5% zlata. Znači, u 100 grama bit će mu plaćeno 58,5 grama zlata. To je kao, izvini, evo, sad me asocira, na primjer, kupiš automobil u salonu, isparkiraš ga i predomisliš se da vratiš, to je...
nema više te cene. Ili već hoćeš da ga prodaš. Tek to. Da. Znači, pa nisam ga vozio. Si, samo si ovaj izašao na ulicu i gotovo. Tako je. Znači, već mu je pala vrednost za ko zna koliko tako procenta. Je. E sad, da objasnim i ovu drugu granu. Znači, ovo je što se tiče nakitnog zlata. Ova druga grana obuhvata investiciono zlato i tu mogu da spadnu, odnosno da se ubroje i kovanici ili dukati nama poznati. O čemu se radi? Znači, ovamo rade mašine te proizvode. Znači, takozvane prese, ako mašinac mogu to da kažem, ili nemački štanc mašine. Znači, rade se određeni ingoti, valjaju na limove određene debljine, seku se trake od tih limova, trake propuštaju kroz te prese i presa, naravno, svaki put kad udari, nova pločica ili dukat, jel? I postoji onaj roštilj koji se kasnije pretapa i zato to malo utiče na cenu. E sad, tradicionalno ljudi su kupovali dukat i još uvijek su oni aktuelni, s time što tu postoji jedan nekoliko problema, ajde da tako kažem. Dukati nemaju oznaku proizvođača, bilo koji, neću da ih napravim. Znači, on nema oznaku gde je napravljen i koja je rafinerija to uradila, što je minus. Zatim, nije originalno upakovan, drugi minus. I treći, nema serijski broj. E sve to što nemaju dukat, a ranije tradicionalno ljudi su znali da je dukat bolja investicija od nakitnog zlata, znači sve to što kovanice nemaju, ovo što sam nabrojao, znači originalno pakovanje, ko je napravio to i serijski broj, to imaju pločice investicionog zlata. I investiciono zlato spada u tu viši nivo investicije u zlato, odnosno zaštite kapitala, i osmišljeno je da nadomesti ove nedostatke kod kovanica. Znači, savremeni način zaštite kapitala. I zato je ono interesantnije kod ljudi, jer on kad kupi i u računu, odnosno otpremnici, bude upisan serijski broj toga poena koji je kupio. I tu sad onda nema laži, nema prevara, ajde to da upotrebim. I ono što hoću svim našim gledocima da kaže, pravo investiciono zlato i ono što je jednako vredno na tržištu plemenitih metala je zlato koje je proizvod rafinerije sa good delivery liste, a to znači da ta rafinerija ima LBMA sertifikat. To je vrlo važno, znači da rafinerija ima sertifikat Londonske berze za plemenite metale, takozvani LBMA sertifikat. Svega 65 rafinerije u svetu ima taj sertifikat. Nije svejedno, bila i neka reklama za neke druge stvari. Znači, nije svejedno koje će zlato da kupe. Da, pa evo, možemo li da prokomentarišemo neka pitanja gledalaca? Izvolite. Da, evo, kaže, imam dve pločice od po 5 grama od firme, neke sam kupio, napisao je neku, nije u pitanju Golden Space. Kaže, nema problema, reci. Sad imam drugi problem, gde to da čuvam, da li da zakopam, sve to peripetija teška. Kad bude kriza, glad i propast, moja pločica će vredeti 30% od onoga što sam ja platio, jer ću ja tada biti ucenjen. I tako dalje, i tako dalje. Ako bude kriza velika i propast, nema nam spasa, svejedno. Pa tu ima mnogo istine i mnogo neistine. Znači, ako bude kriza, nema nam spasa. Ali malo pre sam rekao, znači, ako bude kriza, cena zlata raste. I on ne može biti ucenjen. Ako ode kod nekog svog lokalnog otkupljivača zlata. I on kaže, evo imam, ne znam koliko je rekao, 5 grama. Ovo kaže, to ti ja plaćam domaća valuta, lupiću, 100 evra. On kaže, ne odgovara mi cenu, odem kod drugog, odem kod trećeg. Pa prodam ono što je realno. Naše otkupne cene su 2 do 5% niže od prodajnih cena. Transparentne na sajtu. I kad neko kaže, bit će mi plaćeno 30%, ja vidim da čak i ne komentarišem to, da se radi o lajku ili o lošim namerama. Znači, naše cene su na sajtu transparentno i svako može da vidi otkupne cene. I mi gotovo svakog dana radimo otkup. Znači, dnevno 2 do 3 otkupa imamo svakoga dana. Po cenama koje su transparentne i vidljive na sajtu. Svako ko se konektuje vidi našu prodajnu i otkupnu cenu. Ovo ovako je tralalala priča ili tračarenje ili nepoznavanje tematike. Što se tiče brenda, nema veze da li je Golden Space ili ne, odnosno Golden Space je firma koja se bavi prodajom zlata. Mi smo generalni zastupnici IGR-a, ajde to da objasnim. IGR je firma, odnosno rafinerija iz Istanbula, znači iz Turske. Najveća rafinerija
zlata u Turskoj i osnivač berze plemenitih metala u Istanbulu. Zašto smo se odlučili? Pa imamo 17,5 godina iskustva u prodaji, odnosno plasmanu investicijnog zlata. I ima mnogo razloga zašto smo se odlučili. Znači, ja sam prodavao i druge brendove. Ko bude došao kod nas može da vidi 15 brendova u vitrini koje sam ja prodavao. Od Argor Hereusa, Valkambija i Ogusi i tako još neke druge brendove, da ih ne nabrajam. Zašto smo se mi to odlučili? Pa ima razlog. Jedan od razloga, neću sve, da ne zbunim konkurenciju, koju ne smatram konkurencijom, jedan od razloga je da se naše, znači da se zlato koje Golden Space poruči kod rafinerije, pakuje u trezoru rafinerije, plombira, njihovom špedicijom dolazi u Srbiju i pri carinskom pregledu mi skidamo plombe, znači nemamo nikakve rizike transporta. Znači, zlato proizvedeno u rafineriji nama stiže ovde. To je velika stvar. Ja sam potpuno miran i uveren da dobijemo zlato deklarisanog kvaliteta. To je velika stvar. Da. A onda ima još, dobro, ovo su sad možda i neke, da kažemo, posledice neznanja kad neko kaže zlatne pločice, za razliku od dukata, mogu biti konfiskovane od strane države, pošto država upisuje u zavodi u registre serijske brojeve tih pločica i država tačno zna ko ima koliko zlata. To znači da da država, eto, može da dođe i da ti uzme tek tako. Mi imamo evidenciju kao firma, ali nismo obaveznici da državu izveštavamo ko je šta kupio. Mi kao firma garantujemo diskreciju našim klijentima. U slučaju da neko od države traži podatke ko je koliko kupio i šta, ja ću javno, evo i sada kažem, govorio sam i nezvanično i nejavno, da tako kažem, ali evo sad kažem, ja ću se javno obratiti svima i prodavcima zlata i klijentima i reći šta država traži. Ja ne verujem da će i jedna država to više da traži. Znači, čuvene one, spominjao sam 29. do 33. država Amerika je tražila da se povuče zlato, da građani daju zlato i oni tako ozbiljna, da kažem, zakonski jaka gde mora da se, država gde mora da se poštuju zakoni i tako dalje, znači čvrsta država, pa su skupili svega pitanje da li 40% zlata. Ja ću i to reći. Naš narod, koliko poštuje državu, ne verujem da bi dao ni gram. Rekao bi, po nemom, prodao sam, jel? Mi se tako odnosimo prema državi. Da li je to pozitivno ili negativno, sad je to neka druga priča i druga tema. Ali ja ne verujem da bi država išta skupila od naroda. Čak i za, dajmo da preživimo. Dajmo da kupimo osnovne stvari. Znači, ja prosto ne mogu da zamislim da bi bilo kakva uredba u tom smislu bila, jer bi bila fijasko. Da, i sad dođu oni, na primjer, i kažu kao, dajte nam, evo, ovdje imamo zavedeno. Nema da, toga. Nema toga. Država nema te podatke. Ne, to ne postoji. Znači, mi kad uvozimo zlato, jeste postoje serijski brojevi onoga što smo uvezli. A mi kao firma. Država nema tu informaciju ko je šta kupio. Čak ako tako gledamo, u bankama je manje siguran kapital. Ovo, da, prodali smo. Čovjek možda kaže, jeste tu, nije, prodao sam, nisam prodao. Ali u slučaju da država od nas traži da damo te podatke, ja ću se javno oglasiti svima. To kažem i državi i našim klijentima. Pa ima ovde dosta i komentara koji nisu ni vredni, da kažemo, da se spomenu, jer plod su verovatno neznanja. Ali ima, na primjer, koliko zapravo možeš, u principu, kao koliko će, ne znam, ovca da vredi u doba krize u odnosu na danas, da li će biti dovoljno kilo zlata za jednu ovcu? A to su pretpostavke koje nisu osnovane. Mislim, ko može da pretpostavi koliko će da vredi zlato i ko može da pretpostavi koliko će da vredi ovca? Ja kad sam počeo ovo da učim i na jednom seminaru pre tih 17,5 godina u Sulu, u Nürnbergu, to je bila švajcarsko-nemačka firma, KB se zvala. Prvi moj seminar na tu temu, jedini sam bio sa ovih prostora, znači niko iz Hrvatske, Srbije, Bosne, Makedonije, Crne Gore, bilo jedno 5-6 ljudi iz Slovenije i meni Bog dao neku informaciju, ja sam je prihvatio. I sa tom ekipom sam išao gore u Nemačku.
I jedan od predavača kaže da u Berlinu čovek sa 100 grama zlata je kupio ulicu, odnosno kuće u toj ulici. Kuće su se prodavale za gram, dva, tri. E sad, da li će tako isto biti? Pa ako čovjeku treba da preživi, onda će da da nešto što mu je vredno, da dobije gram, dva, da bi za taj gram ili dva dobio vreću, ili dve, ili pola vreće, brašna, da bi prehranio svoju porodicu. Šta želim reći? I to moraju ljudi koji tako razmišljaju da shvate. Znači, u kriznim vremenima postoje četiri vrste roba kojima cena raste. Znači, hrana, potpuno u pravu. Energenti, što smo zaboravili, smo 90. godina znali, kupovali smo na flašu benzin, jel? Zatim oružje, kad je kriza, onda naravno ratovi i preživljavanje i cena generalno svom oružju raste. I plemeniti metali, gde je zlato na prvom mestu. Zašto? Pa zato što je najpoznatiji plemeniti metal. Malo pre nisam objasnio ono kao finansijski proizvod. Na zlato se ne plaća PDV i zato su cene blizu. Jel? Znači, s te strane, u kriznim vremenima, pa mi možemo reći tamo onom seljaku u pozitivnom smislu, jel? Ne kako neki shvataju, kažem, ima brašno, ima krompir, ima šta još treba od hrane, ja pitam pošto, on kaže neke novčane jedinice, možda i kažem, ma ne, neću ti ja to, neću ovo od novca, ali ako tom seljaku, kažemo, ajmo ovako, evo ti mobilni telefon, kaže, šta si mi mobilni telefon tvoj, imam ja svoj, pa evo daću ti laptop, daću ti auto. E, to je neko napisao za zlato, kazat će šta će mi zlato. E, to nije tačno. Svaki seljak ceni zlato i spreman je da da robu za zlato. Ali mi ako dođemo u tu situaciju robne razmene, znači mi ne moramo zlato da menjamo za novac pa da odemo da sa tim novcem kupimo robu, neku. Mi direktno sa novcem, sa zlatom plaćamo robu. Onda novac se eliminiše i ulazimo u robnu razmenu. Jeste to prvobitna zajednica, ali mi imamo robu koja je prihvatljiva za drugu stranu. Znači, seljak će predah prihvati zlato, nego laptop, bicikl, mobilni telefon, pa čak i automobil. On ima neku Ladu od onomad, jel? Karavan i on tu vozi svoju robu, šta će mu tvoj neki automobil, jel? I pitanje koliko bi ga cenio. Ajde da se setimo, 90. godina, koja je cena bila automobila? Da li su vredili i koliko su vredili? 90. godina kad smo imali hiperinflaciju, kako je bilo tržište nekretnina? To je sve roba koja u kriznim vremenima ne vredi. Ali zato bato kanister benzina, o, dobro je to. Jel? Ili ne znam, onaj, kako se zvaš, onaj paket ulja ili brašna i tako dalje. E, to je bilo vredno u tim kriznim vremenima. Ja samo ljude molim da se prisete toga, ne mora da im iko priča, ni Dragan Dejković da im priča kako je bilo. I oni mladi, neka pitaju svoje roditelje. Šta je bilo od 90. godina vredno? Pa vredno je bilo ono što je moglo da se smatra deficitarnom robom i što se nije proizvodilo, uvozilo, ono što se nije, da kažemo, nalazilo na rafovima, mada skoro ničeg nije bilo tada na rafovima. Ali su to neke osnovne stvari bile. I pored svega toga, evo, još jedan komentar je bio, ako se otvori pakovana pločica, da li može da se proda? Sad, ja ne znam šta to konkretno znači, da se otvori pakovana pločica. Odlično pitanje, hvala ti. Znači, kad se nešto otpakuje, ne vredi kao zapakovano. Pa da li je to, spomenuo sam mobilni telefon ili malo pre si rekao auto izašao iz salona, pa i pločica kad se otvori, pa nije originalno kupovana. I normalno, to zlato nije promenilo kvalitet, ali nije u originalnom pakovanju. I onda, da bi se, može taj klijent da proveri čistoću, kvalitet, to je njegova stvar, ali u otkupu ne može da se tretira kao pakovano zlato. Onda se u otkupu neka druga cena daje. Jer ta pločica, bez obzira što je 4/9, mora da ide nazad u preradu, u proizvodnju. Ko će da je upakuje? Rafinerija. A onda se vraća u proces proizvodnje. Pa kaže Feingold, pa jeste, ali nije u originalnom pakovanju. Da li bi taj koji je otvorio kupio tu pločicu koja nije u originalnom pakovanju? Ne bi.
Ako je otpakovan, normalno onda se postavlja pitanje, ako nije u originalnom pakovanju, da li je to sad neka kopija, neki falš ili tako dalje. Ne, ja garantujem, majke mi, ne ide to. Časna reč, ne ide to, otpakova si. Nije originalno pakovanje. Ne može da vredi kao pločica, jer i to pakovanje je određena garancija da je ta pločica autentična. I ja onda tu kažem, ima dosta tih nekih komentara koji možda i nisu... Ma može slobodno. ...za pominjanje, zato što ima tu nekih, evo, na primer, zlato se ne jede i tako dalje... Mogu li to da prokomentariš? Mislim, naravno, si... da. Ili pa, kaže, kup, bušite bunare, pa gde da bušim bunar ako živim u zgradi i tako dalje. Zlato se ne jede, ali i novac se ne jede. Ali i novac i zlato su sredstvo plaćanja, odnosno kupovine onoga što se jede, kupovina hrane. Ali sad ako ja treba da kupim hranu ili ono što mi treba, možda i lek, i imam novac koji gubi vrednost, kao što smo imali, često se vraćam na te 90. godine, ili valutu koja je neprihvatljiva, i ovamo imam zlato koji mogu da kupim, pa normalno da je ovo, ima veću platežnu moć i sposobnost. Likvidnije je. Upotrebam sad i ekonomski termin. Tako da, naravno ne jede se, ali im je ono omogućuje da kupim ono što se jede. Ili ono što mi treba. Drugi deo pitanja, izvini malo. Da, bušite bunare umesto... A pa dobro, kažu, kupujte njive, placeve, ne znam šta, zemlju, pa sadite i da... Pa. Mnogi ljudi meni dođu pa i tako razmišljaju i pričamo. A sad pazi, ja imam neke korene, moj deda imao njive, moji roditelji su nešto nasledili, pa kao dete, kao srednjoškolac sam malo, ajde pomagao. Međutim, ja ne znam da li bi sad toliko uspešno znao bi da zasadim, to nije tehnika, ali treba to sad održavati pa da da neki plod. Ne znam da li bi bio dovoljno uspešan. Ne bavim se tim, ajde da kupim neku njivu, ono, pored Beograda, ja, Kosma i ne znam, ovamo, Avala, nemam pojma, na drugu stranu. Sad ima tu mnogo rizika. Jedan rizik je šta krene kriza u septembru, u oktobru, u ludilo, a ja nisam zasadio, jel? Pa čekaj, treba da dočekam tamo mart, april, maj, da zasadim to, pa dok se rodi, doću ja to dočekati. A s druge strane, ja ću morati to da kažem. Ovo, neki moji prijatelji, pa razmišljanja, pa kućica, pa ovo selo, ovo prigradsko naselje i tako dalje. Ja kažem, da, ali gde god tamo odeš, naš mentalitet je tako, a vidi ga, Beograđanin došao, veliki gospodin, još ti dođeš sa nekim autom, a on kaže, ma, u svakom slučaju tamo si dođeš ili stranac, kako bi rekli. I sad, meni je žao što tako pričam, ali to je živa istina. Mi možemo i da zasadimo i krompir, i šargarepu, i paradajz i tako. I seoski mangupić je noću da dođe, da, ne iz, iz obesti, ne iz potrebe. I sutradan da sede u onoj njihovoj prodavnici, ispio i pivo i kažu, a smo ga, zezna, vidi ga li se nervira majku mu njegovu, da ne psujem sada, jel? E, to je naš mentalitet. I kako sam ja onda sigurno da tamo negde ako zasadim, da ću imati kad mi zatreba? Ja moram reći to. Sa gramom zlata i na zelenom vencu i na cvetkoj pijaci i na džermu i bilo gde. Ja ću kupiti, da li 3 kilograma krompira, 5, 8, 10, vreću krompira. Stvar je pogodbe, trenutne situacije i tako dalje. Ali ću moći da kupim i da biram šta ću. Hoću krompir, šargarepu ili brašno ili šta mi treba. Ovako, malo smo ograničeni. Mi koji smo ovde na asfaltu, u betonu, jel? Imam klijente koji imaju roditelje koji su na selu, koji imaju neku imovinu, dolaze sa sela pa nešto kupe. Zlata, jer mi treba za neke druge stvari, možda za gorivo, za decu negde imaju i tako dalje. Ali imaju obezbeđeno preživljavanje. Oni imaju baštice, imaju još i veću proizvodnju. Čak, kaže, ako ti bude trebalo doći, rešavat ćemo to i tako dalje. Znači, postoje ljudi koji su obezbeđeni što se tiče egzistencije. Ali imaju neki kapital, onda žele da obezbede taj kapital, jer je on ugrožen ako je u pogrešnoj valuti. A mi danas nemamo bezbednu valutu. Ona gubi na tržištu monetarnom i ljudi bežu u sigurne zone. Jer ono sve manje i manje vredi. Kaže, neću evre, neću dolare, neću švajcarce. A šta će onda?
pa ajmo ono što je sada mudro. I zlato jeste mudro sada. Kao što su marke, Deutsche Marke bile mudre. Tamo 90-ih ovde, zlato je sada mudra odluka i to ne samo ovde, nego na čitavoj zemaljskoj kugli. I zato je velika potražnja zlata. Svuda u svetu. Evo za kraj bih teo da te pitam za, ako imaš neku poruku za naše gledaoce, da ih jednostavno na neki način i učinimo sigurnim da ne postoje ona teška vremena koja ovaj narod nije izdržao i koja neće izdržati. Samo treba da budemo mudri. Tako je, to si u pravu potpuno podržao. Znači, ovde na našim prostorima mnogo su teška vremena prošla, ovaj narod je mnogo toga preživeo, doživeo i preživeo i platio nešto skupo i tako dalje, ali opstali smo, preživeli smo. Zahvaljujući našoj mudrosti, inteligenciji, genetici, ima nas svuda, u svim sportovima smo najbolji. Osvajaju naša deca zlatne medalje u matematici, fizici, hemiji, biologiji, komunikologiji, psihologiji, filozofiji. Imamo pametnu decu. To je obeležje našeg naroda. Zato uzmimo se pameti, svi imamo dovoljno pameti. Postoji jedna izreka, kaže, kad bi se pamet prodavala, opet bi svako kupio svoju. Znači, mi u ovom slučaju ne prodajemo nikome pamet, ne bavimo se edukacijom ili učenjem, samo skrećemo pažnju ljudima na nešto što se evidentno događa. I u tom smislu, u smislu završetka ovog našeg današnjeg razgovora, poruka gledaocima. Znači, teška vremena dolazi. Na ta vremena ne možemo da utičemo. Možemo da utičemo na sebe i to ovako stvari stoje. Ako preduzmemo nešto i spremimo se za ta teška vremena i dogode se dobre stvari, da mi kao individue i po naše porodice ne dožive tako teško zlo, onda smo mi zaslužni za to što smo preživjeli ta vremena, a nismo osjetili tešku muku, koliko god bude bilo mučno. Međutim, ako ne preduzmemo ništa i kažemo, pa dobro, kako drugima, tako i meni, vidjet ćemo kako ćemo, ta vremena kad dođu, onda smo mi napravili loše sebi i svoje porodici, onda smo odgovorni za to i to je na našu savest ili na našu dušu greh i odgovornost. Znači, za dobro, za ono dobro što nam se bude događalo, sami smo zaslužni, a eventualno loše ako nam se bude događalo, onda smo sami odgovorni. Niko drugi i niko više. Mi, samo mi, jedino mi i niko više. U to ime želim svima vama i svima nama i celom srpskom narodu i drugim narodima bolje sutra. Jer čovek kao individuo i čovečanstvo zaslužuju bolja vremena. Hvala. Apsolutno, hvala ti mnogo. I da kažemo gledaocima, dakle, da sve što ih interesuje vezano za zlato, da mogu i da se konsultuju, ne moraju da, kako da kažem, da samo dođu već onako na gotovo kao u neku prodavnicu, nego da mogu da se konsultuju, da organizuju sastanak i ostalo. Imate ispod ovog razgovora sve kontakte i sajt, naravno, sa brojem telefona, sa cenovnikom, sa svim mogućim informacijama i ono što smo možda propustili u ovom razgovoru, dakle, da pročitate i na sajtu kompanije Golden Space, koja to od 2012. je li tako, postoji ovde. Pa među tri najstarije firme koje se bavi investicijom zlatom u Srbiji, jeste da sam ja na početku, ja sam, ajde, pionir u tome, 17,5 godina, punih, ali dobro, nisam odmah startovao ovde, jer takve su okolnosti bile, skidali smo PDV i ostalo, ja sam radio za neke strane firme na polju. Ali ajde, ovo što si rekao, znači, kogod želi može da nazove, da zakaže termin i da razgovaram. S druge strane, gotovo da ne postoji kupac sa kojim ja nisam popričao malo. Znači, nema kupca, možda 1, 2, 3%,
da dođe kupi, ali to su stari kupci, hoću baš to, uradi se račun, otpremnica, fiskalni račun, isporuči robe i tako, ali mali je broj takvih kupaca. To su uglavnom stari kupci sa kojima sam već pričao. Inače, novi kupci, ja uvek započnem razgovor i pitam da li imaju neka pitanja, interesovanja i tako dalje, jer ja volim kupce koji su kupili ono što im treba, a ne kupce koji su kupili ono što im je prodavac nametno. Jer zadovoljan kupac je onaj koji kupi ono što mu treba i što misli da mu treba. To uvek podržava. Da, i taj će se uvek i vratiti. Pa, da, važno je da bude zadovoljan, vratit će se ako ima para, ali bude zadovoljan s onim što je kupio. Da, hvala ti mnogo, Dragane. Hvala i tebi, Aleksandre. Sve najbolje, pozdrav našim gledaocima i za bolje sutra. Pozdrav, poštovani gledaoci, želim vam sve najbolje, gledali ste intervju produkcije Balkan Info. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.